I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome kako da instalirate Linux na Windowsu, odnosno kako da instalirate Linux na nekoj virtualnoj mašini. Proces koji ćemo uraditi se sastoji od tri dela. U prvom delu ćemo instalirati neku virtualnu mašinu, među najpopularnijama je danas VirtualBox, zatim ćemo skinuti bilo koji Linux i na kraju ćemo instalirati taj Linux na VirtualBoxu. Dakle, za početak ćemo instalirati VirtualBox, kucamo u Google Oracle VirtualBox i Google nam izbacuje ovaj sajt virtualbox.org. Idemo na taj sajt i kliknemo na ovo zeleno dugme gdje piše Download VirtualBox 6.0. Sad ovdje imate različite VirtualBoxove za različite platforme, mi ćemo skinuti za platformu Windows, to je nekdo oko 163 MB, sačekat ćemo nekoliko sekundi da se on skine i nakon što se on skine pokrenut ćemo ga na našem računaru i jednostavno ćemo ga instalirati. Uglavnom ćemo ići sve next, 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 finish, nećemo da kažemo da dodajemo neke finese i da se igramo sa njim, možda u nekom ovako drugom videu ako nekom nešto bude trebalo. To je uglavnom to, dakle instalirat ćemo ga u roku od nekoliko minuta. Dozvolit ćemo da se instalira device software. Sačekat ćemo da piše te vrednosti na queue register i pokrenut ćemo ga čisto sad da vidimo kako izgleda. Dakle, ovako izgleda VirtualBox Manager, ali kasnije ćemo se baviti sa njime. Za sad je najbolje da odemo na ovaj drugi korak, a to je da skinemo bilo koji Linux. Postoji više vrsta Linuxa koje su danas popularne. Mi ćemo skinuti Linux Mint, znači u Google kucamo Linux Mint Download i skinemo taj Linux. Osim njega imate različite verzije Linux, ali pričat ćemo možda kasnije o tome. Sad trenutno najpopularnija verzija Linux Minta je Tina. Ovdje imate tri neke njegove verzije. Ova Cinnamon je najjača i najzahtevnija, skinut ćemo 64-bitnu verziju. Sad ovdje imate različite načine za skidanje, može i preko torrenta, može i preko nekog mirora sa nekih servera. Imate ovdje ponuđene servere iz Kanade, Amerike, Bugarske, Češke, možda su ta Bugarska, Češka najbliže, ali ja ću skinuti recimo neki iz SAD-a, skinut će se 2 GB, skida se u punoj brzini, treba će nam da kažemo nekoliko minuta da se to skine. Ja sam malo ubrzao ovaj snimak i ovaj bitno je kad skinete sada taj Linux na vašem hard disku da zapamtite putanju gdje on skinut. Sad ćemo da pokrenemo opet VirtualBox i na našem VirtualBoxu ćemo da instaliramo Linux. Kliknemo New i upišemo ime našeg operativnog sistema. Možete da upišete bilo šta, ja ću upisati Linux Mint. Čim upišem Linux Mint, bukvalno odmah prepozna da se radi o verziji Ubuntu. Ovo je sad jako važna stvar, potrebno je da izaberete minimum 2 GB RAM memorije koju će koristiti vaš Linux. Postoji neki Linuxi koji mogu i manje da iskoriste memorije, ali neka bude 2 minimum. Sve ove ostale opcije neka budu po defaultu, ići ćemo bukvalno samo next, next, nećemo sad to da čačkamo možda u nekom drugom terminu. Isto jako važna stvar, za većinu novih Linuxa najmanje da ostavite 15 GB hard diska. Ako izaberete manje od 15 GB hard diska, možda nećete uspjeti da instalirate taj Linux ili vam on neće raditi. I sad startujemo taj naš Linux. Potrebno je da ga nađemo gdje smo ga zapamtili. Ja sam ga zapamtio na D hard disku u folderu Linux Mint. Sad ću jednostavno da kliknem na njega da ga otvorim i da ga startujem. Podići će se ovaj Linux kao što se diže sa nekog live CD-a ili DVD-a, znači bit će potrebno neko izvjesno vreme da se podigne. E sad kad se podigne, imate ovdje ovu opciju kao neki DVD disk install Linux Mint. Možete i ovaj live DVD da gledate ovako u virtualnoj mašini, ali sad nema potrebe. Prva stvar koju radite preko instalacije je da izaberete neki jezik. Ovdje ima ogroman broj jezika, postoji čak i srpski i ovi ostali
jezici balkanski, ali meni nekako najviše odgovara engleski, pošto sam navikao da radim u engleskom okruženju, najbolje se snalazim. Zatim možete da instalirate i različite tastature, meni je engleska tastatura English US za sad odlična, ali možete slobodno da instalirate i ove naše lokalne. Možete probate recimo i ove dvorak tastature, kažu da se brže kuca na njima, ali dobro, sad je nebitno. Veoma važna stvar, kliknite ovde, čekirajte da instalirate software koji nije u vlasništvu Linux Minta, a koji vam daje mogućnost da možete da pokrećete različite audio i video fajlove. Ovde brišemo taj virtualni disk gde ćemo instalirati Linux Mint, to je onaj disk od 15 GB koji smo postavili. Ovde sad možete da izaberete vremensku zonu, sve jedno imate vremensku zonu za Beograd. Ja ću odabrati New York, pošto mi odgovara otprilike ta vremenska zona. Ovde možete da izaberete vaš username na Linuxu i neku šifru, da kažem što težu. Ja sam ovde izabrao šifru od nekoliko slova, da je ne zaboravim, ali vi obično imate ono minimum 8-9 karaktera, veliko malo slovo i neku brojku. I sad sačekat ćemo neki minut, ja ću ovde da ubrzam ovaj proces instalacije, isjeći ću neke stvari koje su nebitne, ali u suštini kroz određen broj minuta ćete instalirati Linux na vašoj virtualnoj mašini. Ajde malo da sačekam ovaj proces. Da, ne morate da instalirate Linux Mint, možete da instalirate različite druge verzije, recimo Kali Linux, OpenSUSE, CentOS, Ubuntu i Knopix, recimo nije loš, i mnoge druge verzije. Sad ne mogu da ih poređam sve na pamet, ali postoji ogroman broj distribucija, možete da se odlučite za koju god vam odgovara. I evo recimo, sad smo instalirali Linux, tražilo nam je da ga restartujemo, restartovali smo ga i uglavnom to je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal. To je to što se tiče ovog videa, pozdrav!